Ćao svima, danas ćemo pogledati kameru od P20 Pro, dakle da vidimo šta to sve ona ima da pruži. Konkretno, ući ćemo u svaku opciju da vidimo šta ona radi. Također ćemo pogledati i neke fotke, iako smo već vidjeli kako izgleda i video i fotke, ali pogledat ćemo još malo što da ne. Za početak, dakle, kada ne koristite kameru, ona se isključi i morate da dodirnete ekran kako bi se uključila. Tako da, evo, ušli smo, pa idemo bukvalno od ovih ovde gore opcija da vidimo šta one rade, a kad bude trebalo nešto da se fotka ili šta god, dakle, kamera koja trenutno snima će nam biti naš model. Pa, ajde idemo. Znači, kao prvo, kada stisnemo znači, ovu opciju, to je da prepozna neki objekat i da vam izbaci link za kupovinu. E sad, ovo generalno kod nas baš i ne radi najbolje, tako da u suštini ovo možemo koristimo za QR kod kako ne bismo morali da skidamo neke aplikacije, znači imamo odmah u kameri i evo ja sam napravio jedan QR kod, evo kaže, znači skrivena porukica, kaže ova kamera kida. Ok, idemo dalje, znači posle toga imamo naravno flash, znači možemo da uključimo, isključimo ili da bude auto, znači ja mislim da ovo već svi znamo. Onda dalje imamo moving picture enabled, znači šta je ovo? Jednostavno kada fotkate nešto, on napravi i mali video zapis, tako da evo ja ću sad uzeti ovo i uradit ću ovako. I evo mi sad kad uđemo da vidimo tu fotku, znači imamo klasičnu fotku, a možemo stisnemo i ovaj gore simbol i onda malo da vidimo taj kratki video. Idemo dalje, znači imamo ovdje da izaberemo boje, dakle imamo standard, vivid, smooth, znači jednostavno ono tipa ako hoćete malo življe boje, konkretno evo napravit ćemo fotku, znači evo napravit ćemo jednu samo sa standardnim, jednu sa vivid i jednu sa smooth colors. I evo sad ako uđemo, znači evo ovo je smooth, ovo je vivid i ovo je standard. Znači vidite u suštini na vividu su onako malo naglašenije boje. Meni uglavnom stoji na vivid colors kako bi mi boje bile malo življe. Ništa, ulazimo sada u opcije, dakle da vidimo šta tu sve možemo da podešavamo. Dakle, imamo rezolucije i kao što vidite možemo da slikamo 40 megapiksela, 10, 7, 7 i imamo odnose, znači 4, 3, 1, 1, 18, 9. Ja koristim ovaj 10 megapiksela zato što tu imamo i onaj optički zoom i sve, ali do toga ćemo doći kasnije. Ali eto, ako hoćete ono super rezoluciju, možete da izaberete 40 megapiksela. RAW format, znači već smo pričali šta su RAW fotografije i to imamo čak ovdje i u telefonu. Jedino moramo da budemo u Pro modu i onda možemo da pravimo RAW fotke koje možemo kasnije da editujemo. Ovo je jako korisno. GPS tag ako uključimo, znači u suštini gde fotkate, on će uzeti odmah lokaciju i onda možete kasnije da vidite gde ste tačno napravili tu fotografiju. Watermark, znači ako uključimo kada napravimo fotku, dobit ćemo Leica logo, tako da evo fotkamo i evo sad kada uđemo, znači vidimo ovdje dole Huawei P20 Pro Leica Triple Camera AI. Master AI je ono što smo pričali, dakle da prepozna šta fotkamo i onda na osnovu toga primeni najbolja podešavanja. Tipa fotkamo neki tekst, on malo nabije kontrast, fotkamo nebo, nabije plave boje itd. Znači ovo volim da mi je uključeno zato što zaista mislim da poboljša lepo fotke. Assistive grid je ako hoćete da uključite onu mrežicu da se vidi kako biste lakše kadrirali, tako da imamo recimo ovaj grid, znači vidite to ona obična kao mrežica, a imate recimo i da uključite onaj Fibonacci spiral, tako da imate ovu foru, ovo ste sigurno nekada videli na 9gagu ili tako negdje da pravim meme od ovoga, ali eto ovdje zapravo imate da koristite to u dobre svrhe, znači ne samo za pravljanje mimova. Ja lično ne volim da mi je uključena ta mrežica, ali imate eto i tu opciju. Mirror reflection je kada koristite prednju kameru, znači ono da li da vam obrne sliku ili ne. Ja lično znači ne uključujem to, ali eto ko voli da mu je obrnuta fotka, može. Mute timer mislim da svi znamo šta je, tako da ćemo to preskočiti. Idemo na audio control, dakle možemo da uključimo i možemo da izaberemo da li će da fotka kada kažemo cheese ili kada dođe do nekog određenog nivoa decibela. Znači ja ajde da uključimo ovo cheese i ajde da probamo cheese. Evo, znači vidite, jako lepo radi, a evo opet da kažemo cheese. Cheese. Znači uvek registruje, tako da zaista jako lepo radi. Touch to capture ako uključimo, znači možemo da odinemo ekran bilo gde i on će da napravi fotku. Capture smiles je, znači čim se nasmejete, on uzme da vas fotka, ajde da vidimo kako ovo radi. Evo vidite, znači evo stoji neće ništa, čim se nasmejem, znači odmah je napravio fotku. Zaista jako dobro radi ova detekcija smajla.
Idemo dalje, dakle 4D Predictive Focus, znači u suštini ovo ako uključite, evo kao što vam kaže show the points of focus on moving objects in real time. Znači u suštini poboljšava fokus kada slikate nešto što se pomera. Touch and hold shutter, znači ovo je u suštini da vidite šta će raditi ako zadržite okidač. Tako da možemo da izaberemo nekoliko opcija, recimo da zaključa fokalnu dužinu ili da imamo onaj burst shot. Tako da možemo, evo, burst shot ako uzmemo i ako zadržimo, on će uzeti i napraviti, vidite, brdo fotografija. A ako uzmemo i stavimo ovaj focal length, znači on u suštini kad fokusira nešto, ovo je sad fokusirao i ja zadržim ovo i vidite sad kada odlazim, fokus je i dalje gdje je bio, znači neće da refokusira. I za kraj opcija imamo ovaj ultra snapshot, znači u suštini šta će uraditi telefon dok je zaključan, a vi stisnete 2 puta brzo volume down. Dakle, imate opciju ili da otvori kameru ili da napravi brzo fotku. Dakle, ovo je onako zanimljivo kada vam je telefon u džepu i vidite nešto što hoćete brzo da fotkate ili snimite, izvadite telefon 2 puta brzo volume down i možete ili da otvorite kameru ili da on odmah napravi fotku. I ja uvek držim ovo na open camera kako bi mi on otvorio kameru, pa ja onda dalje uradio šta hoću. Dobro, hajde sad da idemo da vidimo modove, a ima ih puno. Dakle, krećemo sa aperture mode, dakle to je da kažemo blenda mod. Ako ne znate šta je blenda, trk na moj kanal, pogledajte šta je to, ali ukratko, znači možemo ovdje da izaberemo taj broj i što je manji broj to će više biti pozadina zamućena, a što je veći broj to će sve biti u fokusu, tako da ajde uzet ćemo ovaj 0.95, znači najmanji mogući i kazat ćemo ovako, približit ćemo, znači zoomirat ćemo, to jest fokusirat ćemo ovo i fotkamo i kao što vidite, znači ova slova su u fokusu, sve ostalo je van fokusa, znači eto to je onako zanimljivo. Onda idemo dalje na night mod, ovo je vjerovatno najbolji mod u kameri, barem se meni najviše sviđa, zato što ne samo da proizvodi odlične fotke noću, proizvodi odlične fotke i danju. Znači šta on radi, ovo je neki skraćeni pro mod, tako da možemo da biramo ISO, možemo i da ga stavimo na auto ako ne želite da ga birate i možemo da biramo dužinu okidača, ali možete i njega da stavite na auto. I šta on radi? On u suštini nije ovo klasičan pro mod da vi samo stavite sad dužinu okidača sekundu i on fotka sekundu, znači ne, on zapravo napravi tu neku inicijalnu fotku i onda što duže je stoji okidač on popunjava, da kažemo, svetlošću, tako da ne dobijate onako zamućenu fotku. Sad naravno vi ako baš uzmete i slikate ovako, bit će zamućena, ali ako pristojno, mirno držite, bit će oštra fotka, tako da ajde da testiramo. Evo recimo ovo čak i nije, znači noć imamo dosta svetla, a sad ćete vidite kako će lepo fotka ispasti, znači evo, slikao sam i evo, vidite kako popunjava svetlošću nekako sve. I evo ga, znači vidite kako je ispala fotka. Ali ajde idemo da vidimo malo noć, preći ćemo na ovaj mikrofon tako da će biti malo lošiji kvalitet. Dakle, evo vidite da je poprilično noć, ne vidi se skoro ništa, ali ako fotkamo, samo gledajte kako će se pojavljivati sve više i više. A držim iz ruke, znači nije ni na stativu ni ništa. Dakle, vidite kakva je fotka, bukvalno se sve vidi, a to je slikano noću, znači bukvalno jedini izvor svetla je ova ulična rasveta, tako da zaista noćni mod je odličan. Idemo dalje na portrait mod, znači ovdje ćemo se prebaciti na prednju kameru kako biste me vidjeli. Šta ovdje radimo, znači šta ima u suštini kada fotkate portrait da možete da se vidite. Tako da šta imamo ovdje, recimo artistic bokeh, znači to je da zamuti pozadinu. Onda ovdje možete da dodajete lighting, recimo možete staviti ovako da menjate kao različite fotke, to je različita rasveta, ali recimo ovaj stage lighting je možda najzanimljiviji, zato što daje ovakav efekat, vidite. Ali ja kažem, lično nisam ljubitelj, znači tako da ja uglavnom isključim ovo, ali šta ostalo radim, uključim ovo, taj artistic bokeh i ajde ako se fotkamo, znači evo vidite kako je iza sve lepo zamućeno i lepo je pronašao ivice, inače kao što vidite oznajan sam, jako je toplo ovde. Pazite, sada je 10:15, a u Pančevu je 31 stepen. Idemo dalje na foto, dakle ovo je onaj da kažemo defaultni mod kada hoćete da fotkate, tako da ovdje nema šta toliko zanimljivo da kažemo.
Idemo na video, znači ovo je u suštini mod kada hoćete da snimate video, znači ono, nemamo opet bog zna šta da kažemo. Onda imamo Pro mod, znači to već svi znamo šta je, znači možemo da podešavamo manuelno naše parametre fotke, tako da možemo biramo kako će biti fokus, možemo ISO, dužinu okidača i vi onda možete autofokus, da li će manualni fokus pa sami da fokusirate i white balance možete da podešavate. Onda idemo ovde na more i vidimo da se tu krije još dosta toga, znači imamo puno još modova. Pa ajde idemo da vidimo, znači slow motion je kada hoćete da napravite slow motion video, mislim da je to vrlo očigledno, tako da imamo da izaberemo recimo koliko će nam rezolucija biti, kao što vidite možete 725, 240 ili 960 fps, s tim što kada slikate 960 fps možete samo na jedan mali brst da napravite, a na 240 imate onu totalnu kontrolu, možete da snimate i onda kasnije birate šta će biti usporeno, šta ne, i možete 1080p u 120 frame-ova po sekundi. Onda imamo panoramu, znači to je ono klasično da napravimo panorama fotku, to mislim da svi znamo šta je. Monohrom je da pravimo crno-bele fotke, recimo meni je zanimljivo da uzmem znači monohrom i aperture mod ovde da izaberem i onda kada fotkamo, pogledajte kako lepo ispadne fotka, znači baš onako nekako artistik da tako kažemo, tako da eto ovo je za ljubitelje umetnosti, ovo je super mod. Idemo dalje, znači light painting, u suštini ovo je opet da kažemo izdvojeno nešto iz Pro moda, šta je ovo? Da okidač bude jako spor. I šta dobijate time? Recimo ovdje imate već neke predefinisane stvari, recimo traffic trails, recimo ono da kada slikate nešto, neku ulicu i onako da se vidi od kola ona crvena linija onako. Znači u suštini to je jednostavno samo dugi okidač, ali eto ovdje imate posebno taj mod kako bi vam olakšao to. Recimo ovaj light graffiti je zanimljiv, uzmete neku svetiljku ili neki led ili nešto i onda možete staviti ovo, samo je bitno da bude na mirno mesto, to jest da se ne drži iz ruke nego da je postavljen negde ili idealno iz stativa i stavite i onda s nekom svetlošću bukvalno napišete vaše ime i to onako ispadne cool, tako da eto ovo je onako zanimljivo da se igra sa tim. Dalje imamo HDR, znači pričao sam šta je HDR, tako da mislim da svi znamo šta je to, ako ne znate imate na mom kanalu pa pogledajte. Onda dolazimo do jedine stvari koja mi se ne sviđa na ovoj kameri, a to je timelapse. Znači zašto? Svi znamo šta je timelapse, znači ono stavite kameru negde da snima nešto i onda ona tih 10 minuta snimanja pretvori u 10 sekundi, onako sve bude ubrzano. Ne sviđa mi se ovaj mod, zašto? Zato što nemamo nikakvu kontrolu, znači ne možete da birate koliko dugo, ne možete vidjeti kolika će biti interval između tih fotki. Također jedna stvar, znači video size samo 720p, znači ovo je jednostavno mi se ne sviđa, zašto? Zato što znam da je ova kamera sposobna za mnogo više od ovoga, tako da eto ovo je bukvalno jedina stvar, to jest jedini mod koji mi se ne sviđa. Idemo dalje, znači idemo na ove filtere, znači u suštini možete da stavite neki filter da izaberete, znači ono kao na Instagramu i možete da podešavate intenzitet tog filtera kao što vidite, znači ono eto ako hoćete, slikali smo sa filterom i to je to, znači ono, ako volite filtere, eto imate odmah u kameri. Onda idemo dalje, znači na 3D panoramu, to je uzmete neki objekat ili predmet i možete onako da idete oko njega i onda dobijete kao taj 3D prikaz. Evo ja ću to uzeti ovako ukratko, znači evo uzitemo ovu kameru, to jest moju kameru i ovako ćemo da je pomeramo, moramo da držimo zapravo. Evo ga, i onda ću sad to da procesujem, ajde 3D. Evo ga, on ga tu sad procesuje i vi sad možete ovako da pomerate, vidite levo desno i da vidite to što ste napravili. Onda idemo na ovaj watermark, znači to je ono kao na Instagramu što možete da dodate ono temperaturu, vreme itd. Znači bukvalno ista stvar, znači evo možete ovdje da dodate. Onda meni sad nije uključen trenutno GPS, zato nije uključio, zato stoji samo minus. Ali evo ovdje možete dodati, vidite, kalendar, možete dodati ono koji je dan, možete evo opet kalendar neki, pa dan, pa kao neki pečat sa vremenom, pa vidite ovdje šta sve ima da se doda. Tako da eto, znači ono, ako želite, to jest ako volite da dodajete tako kao te stikere, znači eto ovo je pravi mod za vas.
I za kraj imamo ovaj document scan koji je zaista odličan zato što on emulira skeniranje. Znači kada hoćete da slikate neki dokument, znači da ne bude kao obična fotka, on zapravo nađe gde je taj dokument i lepo ga kropuje i lepo onako podesi kontrast i sve, tako da evo ja ovdje imam znači ovu akreditaciju iz Banja Luke i evo vidite, znači sad ako fotkam, vidite on je našao gde su ivice. Čak i ako slikamo ovako iz nekog Google-a, znači on nađe i slikam ga i sad ćemo sačekamo i evo vidite, dobio sam tačno onako iskropovano, znači bez obzira što sam ga slikao sa strane, on je to lepo iskropovao i lepo se sve vidi kako zaista i jeste. Tako da eto, prošli smo kroz celu kameru od P20 Pro, znači videli ste koliko toga korisnog i dobrog ima. Znači eto, samo nam se ona jedna stvar, to jest meni se ona jedna stvar samo nije svidela, a ovako što mi se najviše svidelo, verovatno onaj Night mod, znači on me zaista totalno oduševio koliko je dobar, i ovaj document scan. Znači eto, te dve stvari su mi onako najviše wow, ali sve ostalo je zaista super i ono što je najvažnije, sama kamera je zaista odlična. Tako da, eto, to je to. Pravit ćemo još jedan video za P20 Pro. Ono što sam vam rekao da mi postavite pitanja, da testiramo razne stvari, tipa šta se desi kada prekrijemo jednu kameru, koliko mu treba da se napuni itd. Tako da, to je to.